Zdravlje je najveća vrednost svakog pojedinca. Ne možemo birati zdravlje, ali možemo izabrati zdrav način života koji se strpljivo razvija. Zdrav način života mora uključivati fizičku aktivnost, zdravu ishranu i dovoljno odmora i sna. U Pirotu će 18. avgusta u 18 sati kod košarkaških terena pored otvorenog bazena biti održan prvi Fit Camp. Cilj je promocija zdravih navika, pravilne ishrane i redovnog treninga, kaže Marko Ćirić iz Udruženja građana Vladikine Ploče. Mi ćemo u projektu organizovati edukaciju o zdravoj ishrani, imat ćemo trening kroz druženje, zabavu i tako dalje, tako da će biti jako zanimljivo. U početku nekih pola sata uvod, upoznavanje sa ljudima i tako dalje, onda krećemo od pola sedam trening, lagano zagrevanje, onda prelazimo na glavni deo, zatim mali predah, hlađenje, privodimo trening kraju, bit će tu osveženja nakon treninga i na kraju imat ćemo edukaciju o zdravoj ishrani. Tu sam ja kao podrška mojoj koleginici Olivera Ćirović, ona je savjetnik za ishranu, ona će držati kratku prezentaciju i na taj način ćemo da podignemo svest mladima o značaju zdrave ishrane i fizičke aktivnosti. Učešće je potpuno besplatno, a mogu da prisustvuju i deca i stariji, dodaje Ćirić. Dakle, uglavnom su svi pozvani, svako ko želi da trenira, da se upozna sa zdravim i aktivnim načinom života, može da prisustvuje. Naravno, mogu i deca da dođu jer znam da su roditelji dosta zauzeti i onda traže izgovor kao pa ja ne mogu dete, mogu i decu da povedu sa sobom, bit će stvarno lepo druženje i zabava. Održavanje Fit Kampa podržala je lokalna samouprava Pirota. Organizatori očekuju da ovaj prvi Fit Kamp preraste u tradicionalni.